Daj bre, 5 cm. Ne volim. Da li je moguće? Da ga nisam uvatio, puko bi. Da. Da. Kako je pao? Šone, A, što si otvorio prozor? pa njemu kajem 5 cm da drži tamo. A što si otvorio Pa prozor? da naštelim 5 cm. Pa prvo mora da ga fiksiraš da bi ga naštelao. Jeli, da spustimo sve onom dole. Digi. Aj be, to stvorio. Zaplako. Kako su mi prsti, pogledaj. Uvoti me za... Mora se još E, vi ste show, brate. majke mi. A? Prsti.